Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo čips od karfiola. Pravili smo nešto i ostala nam jedna omanja količina karfiola. Ne znam šta ćemo s njim i ajde da napravimo čips. Za to nam je potrebno, znači, karfiol koji je već skuvan, mirođija, peršunovo lišće, so biber, kurkuma, aleva paprika, beli luk u prahu, klasičan beli luk i parmezan. Ako nemate kurkumu, neće ništa da fali. Ali u principu to je to, vidjeli se sastojci koji su potrebni, pa tako da prelazimo na seckanje i usitnjavanje, to ćemo sve snimati u timelapsu. Evo, vidjeli se iseckano, svi ovi začini kurkuma, paprika i ovo ostalo, znači sve je stavljeno odokativno, to je na vama sami da odlučite. Ovo sad mešamo i prelazimo na karfiol. I evo je tepsija, pek papir je tu stavljen. Sada idemo u proćem s ovom marinadom malo da premažemo, onda ređemo karfiol i sa čašom će to da se ispasira, da se dobije čips i onda se ponovo maže od ozgova marinada. Tako da opet prelazimo na timelapse, da ne oduzimamo ni vaše ni moje vreme. I evo ga, karfiol je začinjen, nemoj da vas vara oko da kažete da je malo, ovo je tačno količina koja je potrebna, da ne bi bilo, da ništa ne bi povelo kolonu. Opa, sad ide parmezan onako u tri prsta kao kad se soli, da se baci malo dozgore, jer nas se graje na 180 stepeni nekih 15 minuta, vidjet ćemo možda koji minut gore dole. Tako da sad idemo dozu s parmezanom pa u reru. Ja stisnem pauzicu. Tako, ja stisnem pauzu da ne gradim vreme. I kao što rekao, 180 stepeni, 15 minuta, minut gore dole, vidjet ćemo. Idemo u rernu i vidimo se na završnom kadru. I evo ga, nekih 18 minuta je ovo bilo u rerni. To mora da ispratite odokativno. Dobilo je određenu hrskavost, malo da se prohladi, ali jako malo. I odmah može da se posluži. Znači, vidjeli ste kako mi pravimo ovaj karfiol od čipsa. Čips od karfiola, ja se izvinjavam. Ali preporučujem da probate ovako ili slično. Na vama je dodate neke sastojke, neke izbacite ako volite, ne volite. To je na vama. To je to što se tiče ovog videa. Komentarišite, lajkujte, zapratite. Do sljedećeg videa. Veliki pozdrav.